Rekao sam mi da će to riješiti, ali pitala sam ga trebaš li ti dovesti, nije još ništa odgovorio. Vjerojatno ne treba, to samo treba puto klik tamo na onom kompjuteru da ne treba tu ništa. A to nije trebalo ni dirati, ali... Jer ti s njim u kontaktu sad? Pa ja ga pitala tako, pošto njega rekao, ona je danas rekao da to